Spremaju se velike promene. Stvarno se spremaju velike promene i generalno evropska košarka, Euroliga, Admiralbet ABA liga, čak i taj KLS spominje se, generalno doživeće velike promene, a šta to znači za Partizan i za Crvenu zvezdu, šta to znači za njihove licence u Euroligi, hajmo da pričamo o tome. Zvezda je u Euroligi već neku deceniju, recimo otprilike 10 godina, Partizan se prošle godine vratio u Euroligu nakon 10 godina i jedan i drugi tim imaju neke svoje argumente zašto bi trebali da budu stalni učesnici Evrolige i da ako je već to zatvoreno takmičenje, da mora da bude mesta za njih. Crvena zvezda ima sistem koji traje već dugo, koji su postavili, koji funkcioniše, razvija se, napreduje. Deluje dobro, za neke ne baš, ali deluje dobro, to je jedan održiv sistem koji funkcioniše tako kako funkcioniše. Sa druge strane, Partizan je pokazao neke inovacije, pokazao je i ono što oba tima pokazuju, naravno govorim i za rezultate i tako dalje, znači Partizan se pokazao na neki svoj način, treba još uvijek da pokaže tu neku konstantnost koju Zvezda jeste pokazala, ali za to ima vremena, pokazat će se to vremenom, uopšte ne sumnjam u to. Međutim, ono što su i Crvena zvezda i Partizan pokazali jeste jedna neverovatna slika u celom svetu, a to je da nema drugog tima koji može da priredi takvu atmosferu. Eventualno Grci, ali mislim da to više nije taj nivo kao što je kod nas. Zaista ono što naši navijači priređuju, to se vidi svugde. I sad, nije samo navijači, tu je cela priča, tu se ceo taj neki storytelling stavlja gde kažete ok, imamo neku priču koju možemo da prodamo, imamo neku priču koja je zanimljiva, nešto što može malo da začini celu tu Euroligu. Ako vi samo stavite timove koji čisto funkcionišu sa poslovnog plana perfektno, savršeno, što uopšte nije lako za bilo koju firmu igde u svetu da savršeno funkcioniše, postoje tu neke zavrzlame, ali kažem, ako samo na to računate, vi nemate onda sportsko takmičenje, vi onda imate biznis ligu, odnosno, mislim, biznis ligu nije baš dobar izraz, ali imate nešto drugo, imate potpuno neki drugi proizvod. Da kad tome treba da se teži, apsolutno treba, to jeste činjenica, ali prosto Partizan i Zvezda donose Euroligi nešto što zaista ne verujem da bilo ko može na bilo koji način da zameni. Od interesovanja navijača, od broja pregleda, od sve te neke marketinške sposobnosti, mogućnosti, zaista mislim da ne može niko da donese toliko koliko donose ova dva tima. E sad, to je jedna strana priče i ta strana priče jeste simpatična, jeste lepa, sve je to super, međutim, imamo tu neke druge stvari, imamo tu druge uticaje, imamo tu mnogo problema. Uskoro bi trebalo da se završi ta licenca, ta 10-godišnja licenca manje više svima i da se gleda, da se ta licenca obnavlja i da se vidi šta kako dalje. Ukoliko dođe do nekih promena, eventualna promena može biti da CSKA izgubi tu licencu. Takođe, razgovara se o potencijalnim licencama za Virtus Bolonju, razgovara se o potencijalnoj licenci za Valenciju, za Dubai, za neke mnogi timove i onda cela ta priča može da bude onako vrlo, vrlo napeta, a opet ne znam da li su naši timovi u prednosti u odnosu recimo na Valenciju i na Virtus. Pritom ono što smo mogli vidjeti od Evrolige jeste da nije preterano fan nekih državnih klubova, niti da je preterano fan klubova koji nemaju svoju halu, nazovi svoju kako god hoćeš. Sa druge strane, vi imate situaciju, sad ne znam da li se to u skorije vreme menjalo, ali uglavnom jako dugo je bio to slučaj, da su Los Angeles Lakers i Clippers igrali u istoj hali. Dugo vremena, jako dugo vremena. I ne vidim što je to bio problem NBA lige. Sad Euroliga tu može da drami oko nekih situacija, ali definitivno razumem zašto vole da svaki tim ima neku svoju halu, da ima svoje mesto gde se nalazi. Iz tog razloga su mnogi timovi ušli u izgradnju nove hale, kao što recimo Bayern sad radi, kao što Virtus gradi halu, kao što se spremaju se jednostavno da postanu punopravni članovi Euroligi. Rame uz rame sa ostalim vlasnicima Euroligi. I to je lepo, ali opet, da li je naša država spremna da pomogne u tome, zato što govorimo opet, to su državni klubovi,
a opet državni su klubovi, o tome isto pričamo. To je bila tema ranijih nekih razgovora, pričao je o tome Zoran Savić, spominjao je kako je država sigurnija od bilo kog privatnika i da će država teže da odustane od ulaganja u svoje klubove. A pokazuje se u poslednje vreme i da ti klubovi uspevaju mnogo više nekih privatnih, da kažemo, finansijera, privatnih firmi da dobiju kao sponzore. Sad na koji način, to je druga tema, ali opet dobijaju kao sponzore privatne firme. I onda sa te strane gledano postaju sve manje zavisni od države, što zapravo i jeste poenta cele priče, da cela ova ulaganja su imala smisla iz razloga što prvo, vraća se državi kroz taj neki turizam, kroz neki pozitivan imidž u svetu i to ne možete da platite. Mislim, to okej, vi date taj novac, ali to što dobijete, taj pozitivni imidž je mnogo više od toga što ste vi dali. Kažem, turizam, pozitivni imidž, imate tu i taj neki dugoročni plan gde razmišljate, sad ćemo da uložimo u njih, oni će dobiti tamo mesto potencijalno i kroz to mesto će dobiti finansije i privatne investitore koji će imati neki interes u tome da ulažu u ove timove. Tako da, sve je to neki dugoročni plan, samo treba da se isplati. Sa druge strane, tu je i Dubaj, koji stvara neke probleme. Mislim nazovi probleme. Stvara, eto kažemo, plus jedan tim u elitnom takmičenju i sad kako će se to odraziti na naše timove, tu se tvrdi da, neće ugroziti to mesto kroz Admiral Betaba ligu i to je lepo, to je dobar dogovor. Međutim, šta ukoliko uđe tamo Dubaju, ne znam, nego one tamo godine uđe u Euroligu sa 18 mesta i tu više ne bude bilo mesta za dva tima iz ABA lige. Šta se onda dešava? Ja nekako verujem da će ulazak, kažem, Dubaja u Euroligu doneti taj neki budžet, doneti neke konekcije, doneti neke, kažemo, generalno veze sa tim ljudima u poslovnom svetu i da će to zaista unaprediti celu evroligašku priču. Druga strana toga jeste da sa većim finansijama vi imate mogućnost proširenja lige i da to proširenje može doneti sigurnije mesto. Tako da, iskreno verujem da Dubaj može zapravo onako nekako pročistiti prostor za naše timove da zapravo dobiju tu neku licencu. Pritom, vi u Dubaju imate srpske ljude, znači imate Srbe koji dole rade, imate tog Dejana Kamenjaševića, imate Đoleta Đokovića, imate mlade trenere, Svetislava Pešića koji gura tu priču, koji je verovatno i glavni kandidat dole. Mislim, ja sad ne znam, ali verovatno je glavni kandidat dole da preuzme tim. I tako dalje. Stvarno imamo jednu srpsku priču u sred Dubaja sa nekim interesima i srpske i košarke Dubaja. Znači, i opet na sve to priča dole je prilično ovako zdrava. Imaju te neke mlađe kategorije koje se razvijaju, imaju preko, ne znam koliko, 600-700 mladih igrača u svojoj, ne znam, akademiji i tu ima nekoliko akademija, nekoliko škola košarke, ali govorimo o akademiji koja je vezana za klub koji će ući u Euroligu, Eurocup, gde god, ako budu ušli na kraju krajeva, ali verujem da hoće. I prosto ta priča, koliko god možda delovala čudno svima nama, traje dugo. To je nešto što već ima smisla, već dugo vremena i opet, ponavljam, u tome su naši ljudi. Tako da, cijela priča oko toga, cijela priča oko svega ovog što smo spominjali je vrlo interesantna, tu treba ispratiti šta će se sve dešavati. Ja stvarno, nemam konkretan, da kažem, argument po čemu, da kažem da sam 100% siguran da će čelnici Evrolige da se uhvate za taj argument i da zbog toga daju, ne znam, licencu Zvezdi i Partizanu. Prosto ne postoji taj argument, jer mnogo ima nekih pozitivnih strana, ima nekih negativnih strana u svemu tome. Ono što bih voleo jeste da se jedan i drugi tim zajedno bore za ta dva mesta u Evroligi, to koliko je realno vidjet ćemo, ali svakako rezultati ove godine su solidni, ajde da kažem, Zvezda nije imala baš najsjajniju godinu sa nekim, odnosom pobjeda i poraza, ali vi ako pogledate, plus minus je minus 4, što samo znači da su veliki broj utakmica odigrali na jednu loptu, nisu imali sreće ili kako god da je okolnost, ali su zaista bili jedan
težak protivnik bilo kome, protiv koga god da su igrali. Imali su nekoliko nesrećnih poraza i onda kada je došao taj moment gde su već znali da nema ništa od prolaska dalje, prosto samo motivacija igrača je pala, igre je pala i tako dalje i samo je nastavio taj negativni skor. Sa druge strane, Partizan je pokazao da može da se bori sa svima, pokazao je da može da igra dobro, nije ponovio prethodnu sezonu, zato što prosto otišli su neki mnogo važni igrači kao što je Dante Exum, kao što je Matijas Lesor. Otišli su, nisu uspeli da nađu zamenu PJ Dozier, iako može da odigra dobro i na visokom nivou, on ipak nije Dante Exum, kao što ni Kaminski i Kaboklo nisu Matijas Lesor, prosto fali taj neki effort, fali ta neka sigurnost, fali konstantnost i nisu dobili sa tom trojicom nisu dobili dovoljno kvalitetne zamene, trebalo je tu uklopiti neke stvari i na kraju je to ispalo kako je ispalo, ali u svakom slučaju jedan i drugi tim su pružili dobre partije, pružili su kvalitetnu sezonu, pružili su dosta, opet ponavljam, sa marketinške strane, sa mnogo nekih drugih aspekata, inovativnost, ideje koje se donose Evroligi iz jednog i drugog tabora i zaista slušamo onako najlepše reči o tim nekim, ajde kažem, i novinarima koji imaju te neke inside informacije vezano za te sastanke i generalno od tih ljudi, čelnih ljudi, vi možete čuti zaista da su zadovoljni tim nekim idejama koje se nude Evroligi od strane naših timova. Tako da, opet, priča jeste pozitivna, kako god okrenemo, ali nismo jedini i ne pitamo se samo mi tu i to jeste najveći problem u celoj priči. Ja se nadam da ćemo se izboriti, mesto zaslužujemo, da proširenje treba se desiti, treba, da nekim timovima nije mesto ovde, pa realno nije. Ja mislim da, ajde, eto, Alba ok, oni imaju te neke navijače, imaju dobro rade, nemaju rezultate, to je jedini njihov problem koji uopšte nije mali problem, ali imaju neki dugoročni plan koji idu ka tim nekim rezultatima, tako da kažemo. Sa druge strane, Asvel, ja stvarno ne vidim zašto bi oni bili u Evroligi iz mnogo razloga, pogotovo što i taj Tony Parker želi da proda klub i kada proda ko zna kome će da proda i tako dalje i tako bliže. Eto, oni su mi kao neko pitanje zašto, čemu oni u celoj priči. Tako da tu može se napravi neko mesto, međutim sad imamo dolazi, najverovatnije će Paris doći iz Evrokupa i tako dalje i tako bliže. Biće još tema o ovome. Tačnije, bit će još priča o ovoj temi, bit će još zaista diskusije, tako da ne želim sada da zaključujem celu priču. Svakako, Partizan se i dalje bori za play-in, imaju šanse, ali ne zavise samo od sebe, moraju da pobede prvo Albu, posle moraju da pobede tu poslednju utakmicu u poslednjem kolu, Valenciju, pa ćemo videti šta će to biti. Sledeće nedelje ću raditi rekapitulaciju cele sezone naših timova, pojedinačno Partizana i Zvezde, ili Zvezde ukoliko, kažem, Partizan prođe dalje, pa ćemo vidjeti, tu ćemo proći kroz sve neke stvari koje su se izdešavale, ima dosta zanimljivih tema i pričat ćemo o tome. To je to što se tiče ovog klipa, šta vi mislite o svemu, pišite dole u sekciji za komentare, nemojte zaboraviti ostavite like, prijavite se na Admiral Bet YouTube kanal, lupite zvonce da stižu obaveštenja, a mi se vidimo u nekom sledećem klipu. Ćao!